Može samo militin krevet i onaj u rehab. 100% sam sigurno ne može. Evo ti. Evo ti bre. Budi sebi pa ti. Evo ti, tebi ostavljam hleb. Ovako se grebe, a ima sad 10.000, už tek sve po 200 dinara uzima. Pa dobro je ovo. Još sam čokolada ne strava. Baš je dobro. Na matora mi se tako dola kao bok iz teka tim pakuljicama, ja ih pojel bez mlijeka, bez liče. Pa nešto teško da njima može da bude žitarec kao ih ne roke. Malarina moja. Da ja napustim ovo, da vas ostavim ovde. No. Usmrdili smo se od cigara. Njemu uvek lepo miriši, jel da? Ono i puši oni. Ona meni? Da. Ona meni miriši uvek. Molim lepo, šta nije jasno? Ne sviđa mi prozivaju kao što sam pedanterija teša. Sad čekamo. Ja stvarno mirisam mi ovo. Čekamo Sauera da izleti. Ima ti uletiš. To je jasno, ne moraš ne da kažeš. On mi govori, idi pređi gore, pređi gore, pređi gore. Ja sve trpim ovde, kukavac. Mučiš se. Kukavac crni. Dobro, doći tvojih 5 minuta trajeće. Kukavac crni. Plavi. Ovi gledalci, ako išta vide, treba da izbace gospodina. Samo da se ne posuđa. Mi navijemo za rodnje. Mi navijemo za rodnje. Ne možemo da ga gledamo više. Nema. Žaturača. Šta? Onda ništa nisam uradio. Pa ne, ali... Ajde, sour, neka zbog tebe, pa da ćemo raditi. Hoćete nešto slatko? Pa imamo Sofiju. Kao med. Zašto se razmijao tako? Zato što... Je to bilo cinično ili... Zato što sam jedva čekao da te vidim. Bože, meni ne je prijetno, ja ću da izaći. Nema, ovo šta ti je, brate, šta ja vidiš. Išto mi ne je prijetno. Kao da ugrožavam intimu i ušto me sramota, pa kako ću ja bez muzike? Ja sam stripizeta Violeta. Ništa, Janjuš mi bude komšija prvi i peda ćemo mu komšija. Pa ako ti komšija, ako ti Janjuš uleti u krevet, napravi smo cirkus. Dok je žena u bašti, ti se pusti moje bašti. Ne, on mi je kao neki, kako se to zove, bre, čekaj, kako se zove? Housemeister. Svaki dan sam mislio, kad god pogledam, zadugo gledam gdje je Sofija, gdje je Sofija. Kako je slatko reči, već. A inače sam ja, znaš, kao ovi glavni ovaj akteri. Mislim, 24 sata. Da, jesu, jesu, tako, ja znam, ja ti verujem, ja navijem za tebe. Janjuše, Janjuše. Znaš, koliko sam... Ne, ona mi je rekla, samo tebe čekala, verujem. Vidio sam. Pa ti znaš, sve pratio si. Gledao si sve vide. Joj, koliko ti je drago. A stvarno sam se nasmijala, kad je bilo ono za Janjuša. Ja, a stvarno, mi u namoru... Ali ljuta sam na tebe, nisi podelila čokoladu sa mnom. I ona gleda i kaže, ali kunem ti se, luda Juri Wi-Fi. Dala je sao euro čokoladu. I, a ludača Juri Wi-Fi kaže, ovaj, ja kažem, kada ćeš ti normalno došli su u ženu, mora pusti me, batali me zadruge, jebala te zadruga, znam. Da. A ona, pusti, Janjuš, a on je tad pičve ispravio to doba s malom i ono. Kad nije pravio pičve? Čekaj, Janjuša. Ja, pa moja kaća, moja kuma venčana, ja umirem. I onda tek meni iz dupe to u glavu, znaš, kad je bila naša, što mi pitali za Janjuša pre neki dan. I meni klikne, rekao, zamisli ti sad Kaću, koja je gleda ona i kaže, evo, zamisli da Janjuš dođe na tebi. Zamisli, majka me pozdravila njena, a ej. Jeste. Alo. Jeste. Zamisli, šta je to? Nije pozdravila maturu, majka. Alo, pa to nije za jebancija. Da, da, pogotovo, znaš kako mi je mama? Ja ne bih, ja bih na tvojom mestu. Znaš kako mi je mama? Znači, samo Sofija. Opasnica. I to je to, ne bih se ja zezala po kući sa... Opasnica. Jao, tašta moja dobra. Devojkama. Mislim da se ti naživeo, sad je vreme za moju sofu. Pa i ona, boga mi. Mislim da ste se tu našli. Jasno, da. Oboj iskusni. Bogu mi bit će tu svašta. Svašta. Neka najava. Ja ću da budem radio, pošto prozivaju za emisiju. Da, pošto je prozivaju za emisiju. Aj, pitala sam već za tebe nju, samo da znaš. I? Pa neću ti reći sad. Hoće on odmah informacije, pa nije ti... Mama je tajna velikih majstara. Imaš nešto belo na trepavici desnoj. Sperma. Jo, boli me. Šta ti boli će? Lakat. Šta ti boli jebote? Šta ti? On je ovo stijenic. Šta ti? Nema. Je to zadnja? Zadnja loža. A Jerko, zadnja noga. Puškica moja. Prednja vuča. I ja, i tako ti ja kažem. I ja. Lako je vama da se vi zezate. Da. Da, moj.
Bog te tvoj. Dobre. Ljubi batak. Ljubi batak. Kako je ona to, moja kosica, moja kosica, moja kosica, moja kosica. Eto, ti si šov. Ti si stvarno šov. Mislim, ćemo mi piče za vremu napravo. Znaš kad izađemo? Ja smo mi u polu, normalno. Pa će kažem da smo normalne. Idem samo da... Normalna bila mi. Ovo zaboravio sam uzmeo na kapilu. A kako brigaš šta ćeš da ideš u osmiš? Ajde, reci. Šalim se. Hranu, možda si mi sjebu krevet. Hranu nasušnu. Gurni, malo, molim te. Kako si ti budala? Da ti zdravu pamet soli i potopim tvoje lađe kad ti noćas. Užbunje moje. Ne od... A ja zeznam Kenića s tim džogerom kad ti ne od... Ali uvek žao. Moraš džubre. Šta da ti kažem? Ne sauer, moramo da ne odoliš. A? Šta si sad odvalila? Šta si? Kad sam jedino ako njemu ne odoliš. To sigurno. To sigurno.